Bien. Хочемо скочить до катера. Gospodine, a u Kataru? U Kataru? Ovo finale. Idemo Srbije. Ćerko, sine, ide tata u Katar. Da li bi eventualni plasman na svetsko prvenstvo bio vaš najveći trenerski uspeh? Dobre, eventualni bre. Dobre, eventualni bre. Mora da idem u Katar. Idemo u Katar, bre! Da li ste li normalni? Uradite ovo! Sine, gde ćeš? Majko, Srbija zove.